kraju prestaje poljubac. Hoću kažem za lune roditelje rečenje. Nemoj da govoriš, da pominješ moje roditelje! Jelajko, slušaj me ovako. Ne, ja neću pričati o njoj. Kristina je rekao... Pripo, ja da sve si slagao, da si odio radio i rekao si slagao! Za tvoje roditelje želim ti kažem. Zašto si mi iskoristio? Zašto? Što? Mogu ti odgovorim? Zašto bi sve bilo savršeno tako? Mogu ti odgovorim? Što kad je sve savršeno? Mogu da ti odgovorim, pa prekidim. Što si hvalio kad je bilo savršeno sve? Da bi me ponizio ovde. A za njene roditelje Kristina je rekla, oni su zlo. I ja sam rekao, zbog čega tako misliš? Ona je rekla, ne znam, meni sve vreme deluje da oni, kada su se javljali na telefon...